se sakrije, što je za mene vrlo da kažem, veliki problem kako to njegovi roditelji nisu primetili. Ili su oni jednostavno bili obuzeti poslom, da su bili samo usko skoncentrisani na to da je neko drugi da se bavi vaspitanjem njihove dece, to je dece, pošto imaju i ćerku, razumije, dece i njega, i jednostavno da im je to izmaklo kontrole. Ne mogu da verujem da jedan roditelj može zdravo razuman da navede svoje dete, da ga obučava, da ide u Strenjanu, da bi on ubio svoje vršnjake. To se kosi sa logikom bitisanja, postojanja, moralnosti. Znači, mi svi imamo određeni kodeks morala usađen u nas i to imaju najobičnije, najmanje životinje imaju taj kodeks i znaju da se ponašaju i znaju šta je dobro, šta je loše. Nikad nisu učene o tome, a znaju. Tako da radi se samo o lošim i zlim ljudima koji su ga bukvalno instruisali i navodili i pratili bukvalno da do samog čina izvršenja, koji su mu obećali da će mu sve učiniti, da jednostavno da će proći, kao da kažem, eto, kao bit ćeš malo, mi ćemo te izvaditi. Mene zanima sad upravo da ispratim se tu situaciju s tim malim, šta će se desiti sa njim? Pa i o tome ćemo pričati, baš ćemo neke paralele i napraviti. I sa jednim i sa drugim, šta će se desiti? Pričat ću ti tu i koja su zakonske ograničenje za drugi slučaj. E sad, prvo, ti znaš kolika je količina oružja pronađena kod oca Koste koji je izvršio ubistva. Tu je i više pištolja i bombe i sve. Ja pretpostavljam da ni ti nikad kroz život, ni ljudi koji su živjeli, često nažalost i ostavljali život na ulici, nisu imali takav arsenal. S koji je motiv njegovog arsenala? Da li on, pa da kažem, ljubitelj oružja, pa da mu je to bio razlog? A samim tim što je njegov sin toliko iskočio iz koloseka, postavlja se pitanje da nije nešto drugo, da nije terorizam po sredi. A što se mene tiče i mojeg životnog iskustva, jeste, to je čist terorizam. Što se jedno i drugo je čist terorizam. Moja saznanja o ovom svetu su da ja bih odmah opleo po nevladim organizacijama, po jednostavno tim nama neprijateljima koji su nam bacali osiromašeni uranijum, koji jednostavno koji nas organski ne podnose, zašto nismo uveli sankcije Rusiji, jednostavno koji nas mrze, zašto smo podržali, da kažem, napravili mitinge podrške Rusiji, zašto je Srbija takva kao što jeste, zato što je prestraža Srbije Rusije. Jednostavno, mi smo jedan te isti narod, mi smo na neki način sazdani da bi kontrolisali ovaj svet i da bi držali balans na ovom svetu. Sada se dosta govori o tome da je zakazao sistem i da je sa njim trebalo da se priča i sve te stvari. Vratit ću te malo u prošlost. Upoznao si dosta ljudi koji su i živjeli brzo i obeležili jedan deo istorije i Beograda i beogradskog asfalta, da je neko od njih imao možda drugačije odrastanje. Šta misliš, koliko bi se njih promenilo i da li se ti sećaš nekog imena, sad će ovo zvučati malo čudno, na koje bi uticalo ono što se danas zove popularna psihologija? Moram da kažem gledaocima da znaju da uglavnom ja sam se družio sa svim kriminalcima beogradskog podzemlja 90. godine. Međutim, niti ti moji drugovi, niti njihova deca nisu počinili ni u najavi ovakav vid zla.